Tradicionalni prijateljski odnosi vežu dve zemlje i poseta komandanta Nacionalne garde Kipar jeste prilika da se operacionalizuju dogovori, pre svega po pitanju vojne saradnje, postignuti pri susretu dva ministra odbrane 2017. godine. Želim da preko generala uputim zahvalnost Kipru za principijalnu politiku po pitanju nepriznavanja Kosova i Metohije i velikoj podršci koju upućuju Srbiju u rešavanju tog problema. Naš fokus jeste pre svega vojno-vojna i vojno-ekonomska saradnja. I danas ćemo pričati o konkretnim oblicima saradnje u nekoliko oblasti. A pre svega o vojno-ekonomskoj saradnji, vojno-medicinskoj saradnji, saradnji u oblasti obuke i obrazovanja, a sigurno da će jedna od bitnih tema biti pitanje bezbednosti u ovom delu Evrope i saradnja između dve vojske na jačanju bezbednosti u jugoistočnoj Evropi. Vama je poznato da u Republici Kipar se nalazi oko 43 pripadnika Vojske Srbije u misiji. I na opšte zadovoljstvo mogu istaći da naši vojnici iskazuju visok profesionalizam u tom zadatku i na taj način doprinose međusobnom poverenju i jačanju odnosa između dve vojske. Generalu Iliosu još jednom želim dobrodošlicu i ugodan boravak i nadam se da će naša saradnja u budućnosti biti daleko bolja i po kvalitetu, a i po kvantitetu. Još jednom dobrodošli i srdačan boravak.